Ćao drugari, dobrodošli u moj novi video. Inače, dan mi je počeo ekstremno dobro. Položio sam za punu A kategoriju. Tako da će biti puno motovlogova. A Lazar je tu da napravi balans univerzumu. Tema ovog videa će biti moj brat. Car. Koji je otišao da vozi džipa, a nije pogledao da li ima gorivo. Car. Koji nije proverio koliko gorivo ima u džipu. Dao mu gas i otišao. I sad mu se džip ugasio negde u nekoj njivi, nemam pojma ni ja. I ja moram da idem da ga tražim, da vidim gde je, da probamo da upalimo džip. Poneo sam gorivo, ali s obzirom da je stanje džipa takvo kakvo jeste, ne znam da li ću uopšte da upali posle toga. Idemo da ga nađemo, pa da vidimo šta ćemo dalje. Našao sam ga. Evo ga, sad ću da vam zoomiram da vidite gde je. Eno ga džipčić. Eto ga. To je taj car. I sad, kako do njega vrati? I evo ga, moj brat, najveći car na svetu. Hvala lepo. Dobar doček. Aha, eno ga. Ajde onda, uđi u auto. Moj. Eno ga, samuraj. Dobro se ga je ostavio, aj, super. Vuko sam ga, s ruke sam ga vuko za round bar. Au, brate. On je stajao. Jebi ga. Gledaj. Vidi. Pa dobro si, svaka ti čast. Brate, iskreno mislio sam da si u neku njivu. Pa nisam joj išao po njive. Tako si mi zvuče. A, da li možete? Če misli neko da ga krademo? Čekaj, ti, što nisi proverio, brate, gorivo? Hm? Što nisi proverio gorivo? Pa kako da proverimo, meni ona tamo kazaljka pokazivala da ima gorivo. Ja sam mislio ima. Šta bre, ovo curi dan? Otvori mi. Gledaj ga, vrate. Moraš na drugu stranu. Da. Moraš na drugu stranu. Ajde, ovdje ću ti bacimo. Ga, da li radi? Da li radimo? Da. Aaaa, vrate. Kakav džip je, vrate, vidio. Dobro si zatvara, super. Dobre. To je to. Aj, pomozi Bože. Nešto neće biti to. A broj ponovno. Tako je mene malo pozabavalo. To je akumulator. Ništa, znači sad možeš samo da ga gledamo. E, moje Lazare. Stani ću, upali malo priupalio. Ajde bre. Kako će, čekaj, stani. Ajde, pali ga. Ajde, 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 ajde. Nemoj da te vučemo živ ti sve. Ajde, ajde, ajde. Pusti ga na sauke. Da pustim, a? Da. Ali imaš i muziku, a? Ne. Pa šta vam da ovo, imitacija? Ajde. Brate, upalio je. Top, živ si. Živ si. To je to. Sad možemo da ga vratimo kući. Lepo tančić. To bi bilo sve za ovaj video. Imali smo sreću pa je upalio, inače bi ga gorali. I to daleko. Pošto sigurno ne bi upotrebio Passata za ovo. Ma tebi bi ga ostavio da ga goraš znači. Gazba to. Vidimo se u nekom drugom klipu. Ovde završavamo.
Vidi ga. Jel hoće? Ćao.